Zdravo, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo, javljam vam se, početak je nedelje i mi imamo malo porodično okupljanje. Obožavam kada me sestra iznenadi i samo iznenada najavi da će doći da nas poseti, pogotovo što sad više ne živi u Evropi, odselili su se za Miami i nekako to viđanje nam je sada malo drugačije. Logistika je nekako drugačija s obzirom da ipak prekookeanski let u pitanju i da mi još uvek nismo otišli kod nje u posetu, jer nekako gomila nekih obaveza nam ne dozvoljava da to uradimo sada, a i nekako i ako budemo išli tamo, voleli bismo svi da odemo na bar neko duže malo vreme, bar neke 2-3 nedelje, tako da je to poprilična organizacija. I obožavam zato kad me iznenadi i kad nam se javi i kaže: e, znate šta, jel niko nigde ne putuje, jel nemate neke obaveze, ja ću doći. Tako da juče je stigla i danas smo nekako dogovorili da se svi okupimo i idemo na jedan divan porodični ručak. Idemo u meni omiljeni restoran, s obzirom da je to restoran nekako... Za taj restoran u stvari vežu baš lepe uspomene. To je restoran u kome smo ja i moj suprug prvi put izašli na naš dejt, na večeru. I tako je nekako krenula naša priča baš u tom restoranu. Zapravo tu smo se dogovorili da imamo prvi dejt posle nekog kratkog upoznavanja pre toga. I baš onako volim kad odemo tamo. U pitanju je Druga pijaca. Nisu mi platili nikakvu reklamu, jednostavno volim to mesto i nekako me baš, kažem, lepe uspomene vežu za njega, tako da danas idemo tamo. Malac je tu iza sa mnom, čekamo moju sestru i mamu i nalazimo se sa ostatkom ekipe tamo. Tako da pozdravljam vas i ove nedelje definitivno vlogujemo. Vodim vas sve cijele nedelje svuda šta radim, tako da ajde, valjda će biti uzbudljivo. Ćao se! Dobro jutro, izvinjavam se na ovako lošem svetlu, s obzirom da nešto danas onako mračno napolju. Spremila sam se, krećem na trening, moram da požurim. Danas mi je dan onako poprilično prebukiran, ali svakako ću vam snimati gde sam i šta radim. Idem sada na trening, snimila sam vam outfit da vidite u čemu idem da treniram. Snimit ću vam u toku dana jedan lep video o tome da šta sam dokupila od fitness opreme. Ove nedelje mi se desio još jedan peh, telefon mi je se pokvario, tako da sam bila nekoliko dana bez telefona, update-ovat ću vas i oko toga. Juče mi je stigao novi telefon, tako da sam dan provela u instalaciji svega što sam imala na prethodnom. Sad idem na trening, posle toga idem da se vidim sa prijateljicom na nekom kasnom doručku i kasnije se nalazim sa sestrom, idemo na manikir, vodim vas svuda sa sobom, tako da kratko javljanje i vidimo se ubrzo. Konačno subota, obožavam kada osvane ovako jutro kao što je danas, sunčano, vedro i prosto vas dan zove na neku akciju, tako da definitivno kad završim snimanje sada ovog videa, odoh negde napolje da provedem dan. Prošle nedelje sam shvatila da mi fali neke od fitness opreme, neke nove helenkice, majice, s obzirom da sve što imam je nekako kao neka zimska varijanta,
Ne znam za, da li ste upoznati sa Gymshark brendom. Ja volim Gymshark, imaju super kvalitet fitness opreme, međutim njihove helanke koje ja imam nekako su napravljene od nekog punijeg materijala i naprosto kako je krenulo ovo toplo vreme, ja sam se u njima kuvala. Bilo mi je toliko vruće i tako mi je bilo neprijatno da treniram, jer dovoljno je već što se zagrejem na samom treningu i gde mi je poprilično teško da radim vežbe. I onda još ako su mi te helanke tako debele i gornji delovi isto tako punički, ne, prosto ne mogu da funkcionišem. I otišla sam da dokupim nešto od fitness opreme. E, a ovo sad što sam kupila sve ću vam pokazati i oduševljena sam jer sam uzela sve u H&M-u. I veliki plus za njih, stvarno, već sam ranije dobila neke preporuke za njihovu fitness opremu. Imala sam davno njihove neke helanke i topove i tada su bili stvarno kvalitetni. I ponovo sam nešto htjela onako što mogu da menjam i htjela sam da uzmem naravno bar dva seta da bi mogla da menjam za sada. Dokupit ću vjerojatno još. I otišla sam, a da ne potrošim jako puno novca, jer s obzirom svi znamo da recimo Lululemon i Gymshark su stvarno brendovi koji su onako malo jači sa cijenama. Nisam u ovom trenutku htjela nešto puno da trošim na fitness opremu i kupila sam u H&M-u i sada ću vam i pokazati. Tu je i mačak, moj verni pomagač. Kao što vidite, evo ga ošišani mali macan, ali dobro, parašće mu krtnašice. E, ovako, pokazat ću vam prvo ove majice koje sam uzela. Ne znam koliko se vidi, to su ovako ove tanje majice. One su ovako od nekog kao blago rupičastog materijala. Evo, mislite se sada to lepo vidi. One su od ovog rupičastog materijala, one su onaj dry fit materijal, odnosno što se brzo suši na vama. Tanke, prijatne za nošenje. Ja volim ovako ove malo širi, komotnije modele. Neko voli one kraće, uske topove. Još uvijek nekako ne vidim sebe u tim topovima zato što nisam u formi koji želim da budem, pa ne volim ni da se gledam tako ogledalo ako to nije izgledalo kako sam inače navikla. Tako da sam uzela ovako ovu varijantu. Uzela sam ovu crnu i uzela sam takvu istu i belu majčicu za treninge. Kažem vam, to je taj neki materijal koji je onako blago rupičast i super su, stvarno lagane i prijatne za treniranje. Lako se održavaju, operete ih i već su za par sati suve, što je najvažnije, tako da stvarno možete brzo i lako da ih menjate i kombinujete. I verujem da ovakav materijal je u stvari najbolji za svu tu fitness opremu. I stvarno sam onako prezadovoljna, mislim da ću još uzeti neke. Međutim, nekako otišla sam u galeriju da vidim šta imaju od te fitness opreme i, jer sam bila prosto tamo i nažalost čini mi se da je izbor tamo znatno manji nego recimo u Knez Mihajlovoj. Ne znam zašto, nekako sam očekivala da s obzirom da je galerija poprilično prometna će biti nekako i bolji izbor, ali tamo nekako svega kao da fali i pola stvari koje sam vidjela na sajtu uopšte nisam vidjela u prodavnicama. Nisam bila u Knez Mihajlovoj, priznajem, pa sad ne mogu reći da li tamo ima. Naprosto može da se desi i nekako je česta pojava postalo da online imamo gotovo sve, a dok u prodavnicama mnogo, mnogo je manji izbor. Tako da ne znam šta bih rekla, ukoliko niste sigurni za veličinu, najbolje da odete da nešto probate slično pa da onda možete da vidite. E, kad smo kod toga, htjela sam da vam pokažem i ove helankice koje sam uzela. To je ta njihova neka, sad se zove Move kolekcija, ovo su studio helanke, tako im se, takav je naziv. Ja ću vam okačiti linkove svakako. Mnogo mi se dopala ova boja cigle. I njih kombinujem recimo sa ovom crnom majicom, a može i sa belom naravno, mislim ipak je u pitanju fitness oprema. Duži je model, ja sam vidjela da imaju ovakve i one kao kapri, odnosno do kolena, međutim kažem vam nije bilo u prodavnici. Veličina je M, možda sam mogla i S, ne znam zašto sam uzela M, nisam ih pravda vam kažem ni probala i onda sam bila kao da bi bila sigurnija da će mi biti ok, uzela M, verujem da sam mogla možda i broj manje. Ali stvarno mi ok, stoje, nigde me ne presecaju u gornjem dijelu, poprilično im je dubok pojas, tako da
da super, super izgledaju kada se nose i jako su prijatne. Ja sam već trenirala prošle nedelje u njima, tako da sam ih i probala i baš su onako dobre. Uzela sam još jedne helanke, sada ću vam i njih pokazati. Još jedne helanke sam uzela, one su malo gore u pojasu čvršće, imaju ove džepiće sa strane koji kada se obuku se stvarno ne vide, ali recimo koliko neko ide na trčanje napolje, mislim da su jako zgodni i zato sam ih i uzela s obzirom ako krenem na trčanje. Boja je ovako neka sivo teget, također ću vam ostaviti link za njih. Bilo je još u nekoliko boja koje su fantastične, mislim da je bila jedna svjetla kao lavanda ljubičasta i svjetlo zelena, ali nekako meni se na mene najviše dopalo kako stoje ove teget. Možda još uvek nisam u toj top formi, pa nekako mi se te svjetle boje čine uvek da me čine nekako punijom i debljom nego što jesam i ne osjećam se dobro kad se vidim u ogledalu dok treniram u takvim stvarima, tako da sam uzela ove teget. Ostavljam vam link i za njih. One su gore malo čvršće i uže, tako da sam ja njih definitivno uzela M, njih sam probala i S su mi onako bile baš tesne i uopšte mi nije bilo prijatno da ih nosim, tako da su ove helankice pun pogodak. U svakom slučaju ću vam ubaciti linkove i vidjet ćete kako stoje, da možete prosto da ocenite da li vam se to dopada. Ostavit ću linkove i za te druge varijante koje sam vidjela, zato što mi se jako sviđaju te 3/4, mislim da su jako zgodne za ovo vreme toplo koje tek pred nama dolazi i za treniranje. Naprosto imaju fantastični šorceve biciklističke, ali ja definitivno još uvek nisam u toj fazi da se u tome prijatno osjećam, da treniram, tako da ne znam, možda i vi imate istu tu taj osjećaj ili ne. I htjela sam još vam pokažem, ne znam da li sam vam pokazala i ovaj crni duks koji sam dokupila u Oishu, u oversize varijanti. On mi se jako dopao, ima ove ovako nitne sa strane. Ubacit ću vam i njega da vidite kako stoji. Ovo mi se mnogo sviđa, pun pogodak su mi sve one kupovine iz Oisha, zato što naprosto odlazak do treninga mi je fenomenalan kad iskombinujem i ovako ove lepe gornje delove na sve to. Još sam htjela da podelim za sve koji idu na pilates i koji treniraju jogu ili pilates zapravo. Ja idem na pilates koji se radi na različitim spravama i obožavam moje treninge na koje idem. Ja sam uzela i ove studio čarapice, samo da nekako ih navučem na ruku da možete da vidite o čemu se radi. Znači, uzela sam ove studio čarapice koje imaju ovako ove elastičiće kao baletankice ove i imaju ovaj neklizajući deo na stopalu. Također ove čarapice možete naći u Oishu. Nekako ja sam prije toga trenirala u običnim nazuvcima i moram priznati da mi je onako nezgodno, pogotovo što se oni klizaju, pa vam se onda ta ista čarapa nekako svlači dok trenirate. Ukoliko niste kompletno bosi, bez čarapa, ovo su idealne čarapice za treniranje pilatesa i joge. Izvinjavam se ako se čuju u pozadini deca neka, to su komšijska deca koja trenutno vrište i toliko glasno vrište da ih svi čujemo. E, takve imamo i sive. Znači u setu dođu vam crne i sive čarapice. Fin je kvalitet, mislim da će trajati bar onako jedno par mjeseci treninga, a možda i duže, vidjet ću. U svakom slučaju su pun pogodak, stopala se ne klizaju, ne svlače se s nogu, tako da, eto, to je mali update što se tiče fitness opreme. Juče sam išla i radila sam također i manikir posle dužeg perioda. Ne znam da li sam vam rekla, ja sam odustala bila od gel lakova zato što sam, pa nekako to je bila ona faza kada sam čitala da ti gel lakovi mogu da škode prosto koži, odnosno UV lampe, da UV lampe mogu da izazivaju i kancer kože, što i je logično donekle. I s obzirom da sam imala jednu fazu kada sam praktično te nokte radila skoro 3 godine uzastopno, nekako sam u jednom momentu presekla i odlučila da napravim pauzu što se tiče gel lakova i te vrste manikira. I onda sam uglavnom sa manikir radila sama.
Međutim, nekako došlo je ovo toplo vreme i moram priznati, već je počelo da mi onako zamara ona varijanta kada stavite lak i već posljednog dana se desi da se taj lak negde onako iskrza. I da je, ja ne volim da idem sa iskrzanim lakom i onda mi je tu uvek onako noćno mora da popravim taj izgled noktiju i sve. I rekla sam, hoću sada da nađem neki salon koji radi sa LED lampama i da znam da imaju kvalitetnije gel lakove i naprosto da sa njima, da kod njih počnem da radim svoj manikir. I hvala Bogu, našla sam salon i to u svom komšiluku. Tako da ostavit ću vam link za salon u kome sam bila. Ubacila sam vam naravno i snimke i ubacit ću vam još da vidite kako izgleda salon. Oni rade fantastični ruski manikir. Mnogo su ljubazne devojke koje rade tamo. Prostor je presladak, prelep. Tako da svakako ćete se osjećati kao kraljica ako odete kod njih. Nije nikakva plaćena reklama. Da znate, samo jednostavno topla preporuka jer sam eto oduševljena njihovom uslugom i ljubaznošću. I kod njih možete raditi i pedikir i manikir. Ja sam za sad radila samo manikir, s obzirom da sam pedikir radila skoro bez gel laka, ali su mi noge sveže sređene, tako da u sljedećeg mjeseca ću definitivno spojiti i jedno i drugo. I eto, ova nedelja je bila onako, novi telefon, sestra mi je bila tu i taj porodično okupljanje, odnosno malo vremena koje smo provele zajedno je proletelo na neki način, zato što nam je uvek malo vremena kada smo zajedno. Tako da smo iskoristile maksimalno da se družimo ovih dana i da uživamo u danima koje smo provele zajedno. Također, Jana je uživala sa tetkom, pošto je ne viđe toliko često, ali su ovako bliske i onda je to njihovo viđanje uvijek onako posebno. Tako da, lepo smo provele ovu nedelju. Eto, sem tog peha sa telefonom, koji, Bože moj, može svakome da se desi i dešava se, sve je bilo fantastično. Nadam se da je i vaša nedelja bila fantastična, iako nas možda vrijeme nije poslužilo, ali da je generalno bilo sve okej. Tako da, eto, toliko od mene za ovu nedelju. Mnogo vas pozdravljam, ljubim. Idem sada da se spremam, s obzirom da je dan fenomenalan i lep, kao što sam vam snimila i vidjeli ste jutro kako izgleda. Idem da se spremam, polu sam se spremila. Vodim Janu, idemo u Zoološki vrt, u toku će je dečiji maraton, odnosno uskoro će da počne dečiji maraton. Idemo da bodrimo drugare koji će se takmičiti i da uživamo u ovom lepom danu. Mislim da je dečiji maraton organizovan u okviru Dana porodice, koji će sad trajati poprilično dugo u Beogradu, tako da ispratite programe, imaju nekada zanimljivih dešavanja za decu i dobrih ideja gdje možemo nekad da provedemo neko slobodno vreme s dečicom. Pozdravljam vas i ljubim vas. Ćao!